Da, prolazio sam, bio sam u stvari odavno u Pirotu i često prolazim, inače, kad idem za Sofiju, stalno prolazim. Jedino što mogu da kažem da večeras sam se posebno oduševio, s obzirom da je jako i toplo, vidite, u stvari, po meni, i danas smo ceo dan dosta vremena probavili za Tonsku probu i ne želim za tim, želim da se zahvalim ovom narodu, organizatorima, želim da se zahvalim svima vama koji ste ovde. Hvala vam da ste tu, nadam se da ćemo večeras da se družimo lepo i mislim da će biti i vama i nama lepo večeras. Ja posle ovog nastupa, inače putujem za Sofiju, imamo rano ujutru let u Francusku, tako da, eto, posle Pirota Francuska. Posle Francuske Guča, pa ko voli neki voli. Ja sam jako volao kao mali da igram futbal, nažalost mi nešto nije išlo u produciji. Sad sam samo ostao dobar navijač Crvene zvezde, tako da od futbala nema ni F. Ipak sam ostao na drugu. Moj deda, otac moje majke, je bio, nažalost ja njega ne znam, za koga mi moja majka govori da je čak što više bolje svirao nego ja. I ja to verujem jer moja majka dosta se razume muziku. A inače sam naučio da sviram trubu i zahvaljujem se mom ocu samo zato. Moj otac koji nije bio baš veliki, da kažem, jedan od boljih, bio je prosječan muzičar, ali je bio najbolji šustar u gradu i njegova želja je bila da ja onda možda budem i šustar, otkud znam, tako dalje. Ali, zahvalnost Bogu, eto, ipak sam nekako dostigao to što ja sam sa trubom i nije mi loše. Kratko ću vam reći da od 88. godine do 2001. ja sam stalno pobeđivao u Guči. Onda sam dobio priznanje počasnog građanina Guče, dobio sam priznanje ambasadora trubača u svetu, dobio sam svetsko priznanje najboljeg trubača koji je proglasio engleski list, Songlines. Tako da stvarno imamo dosta tih svojih nagrada. I sam inače dobio, ja sam u stvari srpski brend, proglašen srpskim brendom, kao što je Šljivovica. Sad ima mnogo i mladi trubači i dobri, evo ja ću da napomenem da su i ovi vaši mali iz Pirota, meni posebno drago da imate i vi svoj trubački orkestar za koga mislim da će svoje vremena da napravi dobar posao. I mislim da će Pirot u neko vreme se ponositi sa trubačima koje ima, kao što se moj grad ponosi sa mnom. Da, sad živjeli smo, kratko ću vam reći da sam radio na, ja sam pomogao dosta onda kad sam radio taj film za, kad je onda radio Kusturica, pa smo bili u Kanu, pa smo tu osvojili i nagrada, Zlatni medved i tako dalje. Inače, kod Gorana Bregovića smo se upoznali odavno, to je Estonija radio muziku za film, ja sam svakako pomagao to nešto. I onda se rodili i Mesičine, i Kalašnikov, i sve ostalo. Ja nikad ne planiram, a u stvari uvek ide onako kako treba. Imam i jako dobar orkestar, tako da svi pomalo sada radimo zajednički, dogovaramo se da je. Nisam čovek koji baš voli da preseče, da sve uvek bude kako ja kažu meni. Uglavnom dajem drugu šansu, što su sada i mlađi momci, tako da, eto.